Škola u Rsovcima od prošle godine ponovo je puna đaka. Ovo istureno odeljenje osnovne škole Sveti Sava trenutno ima 9 učenika i 2 predškolaca. Za obnovu ove škole iz budžeta grada izdvojena su 4 miliona dinara, a značajna sredstva uložila je i Fondacija Reforma. Posle rekonstrukcije zgrade uređuje se i dvorište. Novac je obezbedilo Ministarstvo prosvete. Obnovit ćemo ogradu, sredit ćemo dvorište, behaton u dvorištu, u zgradi trpezarije osnovne škole ćemo zameniti pločice, tako da se nadamo da ćemo dobiti celokupnu novu školu, mesto gde će biti udobno za rad i nastavnicima i učenicima. Vrednost je negde oko 2 miliona i 700 hiljada dinara. Ne zapostavlja se ni kontinuiran rad na poboljšanju uslova za učenje u matičnoj školi. Osnovna škola Sveti Sava 2. godinu za redom realizuje projekat premošćavanje digitalnog jaza. To je vezano za decu iz najsiromašnijih slojeva, gde smo im podelili tablete. Imamo i za onu decu koja slabije uče. Znate da obično deca izbjegavaju dopunsku nastavu, ne žele da idu na dopunsku nastavu, tako da smo mi napravili neki klub za učenje gde imamo i tu vršnjačku podršku gde učenici jedni drugima pomažu da se uči uz koordinaciju nastavnika i mogu da vam kažem da to mnogo bolje funkcioniše nego klasična dopunska nastava. Nova gradiva usvajaju učenici, ali se stalno usavršava i nastavni kadar. Idućeg meseca počinje obuka za koordinatore novog projekta Teams 2023, a potom će biti organizovane i obuke za nastavnike.